Pozdrav svima ljudi, ja sam Mari, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Da, prešli smo cifru od 50.000 subscribera, ljudi, hvala vam puno svima do neba na tome, mnogo sam srećan, zaista nisam ni sanjao da ću ovako brzo da dođem do te cifre, pošto ja sam prošle godine u 2017. u augustu imao negde, znači to je 8. mjesec, imao sam negde 5.000 subscribera možda, a nakon 6,5 mjeseci evo imam 50.000, što je za mene lično veoma kratak period i mnogo sam srećan zbog toga. Nadam se da ćemo još brže da gazimo ka tih 100.000 i da uzmemo taj silver play button koji nam pripada, bre. Hvala puno zaista svima još jednom na čiste, pogotovo svima vama koji pratite svaki moj video i koji lajkujete, koji komentarišete, koji ste uvek tu za mene svaki dan, ono, hvala vam do neba. Inače, svi oni koji me prate još onda kad sam imao 5.000 subscribera i kad sam imao 10.000 subscribera, ja sam kao specijal farbao kosu. Prvo sam za 5.000 farbao u plavo, a posle toga sam farbao u roze za 10.000, tako da bi sada trebao kao specijal da opet farbam kosu. Međutim, iz dosta razloga neću raditi to, tako da sam odlučio da uradim nešto mnogo bolje i po meni zanimljivije, a to je da ću vam otkriti nešto što nikada do sada na mom kanalu nisam spomenuo i znam garantovano da niko od vas to ne zna, a to je da ja imam pesmu još iz 2010. i 11. godine, znači ja sam tada imao oko 15-16 godina možda, znači nisam ni punoletan bio, ono, bio sam klinac faktički. Zato sam i odlučio da vam otkrijem ovo jer na mom kanalu generalno sve što je vezano za pesme i za muziku, to je veoma gledano, pogotovo i moje reakcije i komentarisanje i neki challenge i sve što je vezano za pesme i za muziku i tako, to je zaista gledano i mnogo mi je drago zbog toga jer ja uživam u tome. E, moram samo da kažem da kada sam snimao reakciju na pesmu Den La Raš i na huligani iz gimnazije, kada nisam davao toliko dobre komentare, onda su mi došli njihovi fanovi neki, nekolicina, nije ih bilo puno, ali su mi kao pisali u fazonu, ma ne znaš ti šta je dobra pesma, pokidali su, aj ti snimi pesmu da te vidimo i tako to. Gde naravno ja pročitam te komentare, ono, umrem od smeha, ne brnite, ne dotiču me uopšte. I onda razmišljam sad, rekao, a da, pritom oni su snimali te pesme, znači Den La Raš kad imala, to jest napunila je 17 godina, a ovi imaju po 20 godina sigurno. A ja sam ovu pesmu snimio kad sam imao možda 15 godina, ne znam, možda 16, ali to je to, to su te neke godine, znači bio sam mlađi od njih. Pa hajde čisto da poslušamo kako sam ja to radio tada. Inače, samo da kažem neke informacije pre nego što pustim pesmu, dakle, ovo je rap pesma, ljubavna, jer sam ja te pesme slušao u to vreme i voleo sam to i zbog toga je snimljena ova pesma, znači nije snimljena ni za jednu devojku da neko ne bi pogrešno shvatio, tako da krećemo. Da, inače, ako ste čuli sada, rekao sam Remica. Remica je moj nadimak bio ranije. Neki me čak i dan danas možda tako zovu, ali uglavnom to je bio moj nadimak. Tako da, eto, čisto za sve vas koji ne znate, ja mislim da ne zna niko, nikad to nisam pomenuo. Ali da, eto. Yeah. Danas neću plakati jer suze nisu lekali. Pamti ovu reč, voleću te zauvek. Danas lažem sebe, dobro mi je bez tebe, a srce tajnu krije, nikad gore bilo nije. Ne pitaj na ko sam, jer reći ti to neću, jer znam da ti moje ime ne donosi sreću. Ne želim da čujem o meni misli tvoje, jer su i prošlo puta ranile srce moje. Kako da ti budem drug kad te toliko volim, i kako da te mrzim kad se za tvoju sreću borim, i kako sada krenem bez tebe kad u svakoj drugoj ja vidim samo tebe. Teško je plakati, a suze ne li ti. Teško je voleti, a volje ne biti. Voleo sam te i ti volela si mene, ali nažalost znaš, ne u isto vreme. Budi tu od ljubavi i nikad nemoj otići. Zauvek želim te, znaj, iako želiš kraj. Volim te kao nikada, ti to dobro znaj. Iako tvoje srce drugo voli sad. Budi tu od ljubavi i nikad nemoj otići. Zauvek želim te, znaj, iako želiš kraj. Volim te kao nikada, ti to dobro znaj. Iako tvoje srce drugo voli. Ja se nadam, ljudi, da se vama sviđa ova pesma kao što se dopada i meni, naravno. Dosta vas mi piše i dan danas u komentare na mojim klipovima da snimim neku pesmu. Pošto je ovo, možemo reći, kao specijal za 50k, otkriću vam da planiram to već dosta dugo, tako da budite u toku. Ako ste uživali, naravno razvalite taj like i svi koji ste novi, pretplatite se na kanal. Pre nego što završimo s ovim klipom, pozdrav ili shoutout ovom klipu ide za sve vas, za sve moje lavove koji me podržavaju svakog dana, koji lajkuju, koji komentarišu, koji su uvek tu za mene, tako da pozdrav za sve vas, a mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!